Čoveku svakog dana preti opasnost od čoveka. Pepeo izjednačuje sve. Rađamo se nejednaki, umiremo jednaki. Tuđe mane imamo pred očima, a naše su iza leđa. Nečovečno je zadovoljstvo radovati se tuđem zlu. Što hoćeš da drugi prećuti, ćuti prvo sam. Treba da živiš za drugoga ako hoćeš da živiš za sebe. Drugom uvek praštaj, sebi nikad. Prijatelje sreća stvara, a nesreća proverava. Ima li nešto sličnije ludilu od gneva? Dušu treba da promeniš, a ne nebo. Duh čini čoveka plemenitim, a ne poreklo. Umetnost je duga, a život kratak. Češće upotrebi uši nego jezik. Lakoma duša ne zadovoljava se nikakvim dobitkom. Ljudski rod se održava dobročinstvima i slogom. Dobročinstvo nije u tome što se čini ili daje, nego u samoj nameri onoga koji daje ili čini. Dobra navika treba da odbaci ono što je loša stvorila. Dobrima škodi ko lošima prašta. Strašnije je uvek se bojati smrti nego umreti. Ko s malim nije zadovoljan, veće i ne zaslužuje. Pohlepi ništa nije dosta, a prirodi je dovoljno i malo. Male brige govore, velike ćute. Kasno čovek oduči ono što je dugo učio. Neka lako prašta onaj kome je potreban oproštaj. Teško se iskorenjuju mane koje su rasle s nama. Vrednoća je najveća pomoć i osrednjem talentu. Bogatstvo je kod mudra čoveka u službi, a u luda na vlasti. Dok druge poučavaju, i sami uče. Nesreće ne možeš izbeći, možeš savladati. I posle rđave žetve treba sejati. Poroci se nauče i bez učitelja. Izobilje stvara zasićenost. Slava više prati one koji od nje beže, a beži od onoga koji za njom ide. Slava je nešto prazno i prolazno i nestalnije od vazduha. Jabuke su najslađe kad nestanu. Svetlost je nepodnošljiva za rđavu savest. Ovo je prava vlast, ne hteti vladati, mada bi mogao. Ovo pamti, u
nesreći ne podleći, sreći ne verovati, svaku samovolju sudbine pred očima imati. Uspeh poneka nedela učini časnim. Pohvala je činiti ono što je pristojno, a ne ono što je dopušteno. Zlato se u vatri kuša, a hrabri u nevolji. Strašna smrt preti onome koji, iako dobro poznat svima, umire samom sebi nepoznat. Vladati sobom je najveća vlast. U sreći neka se niko ne uzda, a u nesreći neka niko ne klone. Beskrajna je brzina vremena, još veća izgleda onima koji je unatrag gledaju. Snaga duha raste ako prima dobre savete. Divno je biti hvaljen od hvaljenog čoveka. Najveća mana životu je što je uvek nesavršen. Milosrđe ne gleda na uzrok bede, nego na bedu. Teško je držati se mere u onome što si našao da je dobro. Nikog još novac nije obogatio, čak protivno, nema čoveka u kome on nije pobudio još veću želju za njim. Niko otadžbinu ne voli što je velika, nego zato što je njegova. Zlatne uzde konja ne čine boljim. Nije važno koliko si dugo živeo, nego koliko si živeo kako valja. Ne učimo za školu, već za život. Nikome se ne dopada svoje ako se obazire na tuđe. Nije prijatno imati nešto ako nemaš s kim da podeliš. Nijedan veliki duh nije bio bez malo bezumlja. Marljivom čoveku nijedan dan nije dug. Nikad neće biti srećan kojega će mučiti srećniji od njega. Svaka umetnost je ugledanje na prirodu. Novac je sluškinja ako umeš da ga koristiš, gospodarica ako ne znaš. Upornost savlađuje svaku smetnju i pokazuje da ništa nije teško. Lenj čovek samom sebi smeta. Ko mnogo ima, želi još više, a ko ima dovoljno, došao je do cilja. Ko je doneo neku odluku, makar i pravilnu, ne saslušavši i drugu stranu, ipak nije bio pravedan. Stid kad nestane, ne ume da se vrati. Bolje je pomoći i rđevima radi dobrih, nego dobrima uskratiti pomoć radi rđevih. Daleko je najteže pobediti samoga sebe. Ako ne možeš gnev savladati, počinje on tebe da savlađuje. Sve radi tako kao da te neko posmatra. Mnoge nevolje u životu uče nas
da ćutimo. Treba učiti sve dok nešto ne znaš i dokle god živiš. Kasno hteti je osobina onoga koji neće. Onaj koji je dugo odlagao nije hteo. Ružno je jedno govoriti, a drugo misliti. Koliko je ružnije jedno pisati, a drugo misliti. Oboje je pogrešno i svima verovati i nikome. Razno čitanje zabavlja, a određeno koristi. Život je kratak, umetnost duga, prilika brza, pokušaj opasan i odluka teška. Život je dug ako umeš da ga iskoristiš.